Posle 19 razlike u prvom, ovo niko nije verovao. Pa, većina je sumnjala, ali mi smo imali energiju koja je bila potrebna u drugom poluvremenu da prelomimo, i kad smo svi krenuli da igramo jako, plus publika koja nas ispratila, prosto nisu mogli da nas zadrže i pokazali smo onu igru koja treba da nas krasi tokom čitave sezone, i nadam se će tako biti i na gostujućim terenima. Srce i ruka su vam bili na terenu. Tako je, da, vrlo, vrlo energična i istrpljujuća utakmica. Evo, ne mogu baš... Da, sve je okej. Okay. Izvinite, tek se završilo, ali... Važno da je ovo radilo. Bitno da smo pobedili, jako bitna pobeda, s obzirom da je Vrbas bio neporažena ekipa i pokazali smo da možemo da se borimo i sa ekipama iz vrha. Svića!